Jeste, jeste, kao što sam i do sad rekao, velika stvar za mene, 100 utakmica, da mi je neko pričao da ću eto odigrati već 100 utakmica, prva kao da je bilo pre par meseci, a ne već eto 3 godine već prošlo. I mogu kažem da sam iskreno ponosan sebe, jer pogotovo sada eto da kažem, u ovo vreme kad se svaki prelazi rok dovodi dosta igrača i menja, eto ja sam ostao i odigrao sam 100 utakmica. Rekao si da je Bože bude 300, da to znači da planiraš da ostaneš dugo u Zvezdi ili... Pa dobro, planovi su mi za sad da sam tu, za dalje vidjet ćemo, to se nikad ne zna fudbal, to se ja malo našalio sa predsednikom. Ali Jučerašnji voleo bi naravno iskreno, što da ne, da odigram toliko utakmica. meč, Se malo rezultat. oporavili. Pa iskreno nismo, eto, samo što smo prespavali, sigurno da će da nam sledi ta analiza, da vidimo šta nešto ima u igri, a videli ste juče da nije izgledalo to kako treba. Sigurno ćemo sa stručnim štabom da pričamo, da se vratimo na našu igru koja nas je krasila u prethodnom delu sezone. Koliko ti teško pada to što ste izgubili baš po tebe kući, da kažem? Pa iskreno, baš mi teško pada. Nisam baš, što se tiče toga, raspoložen Previše ovde. Zato što, depresija. eto, kući sam bukvalno izgubio. Ali šta se radi? To je prilika da Da, popravimo u eto, da nedelju. popravimo to u nedelju, da odigramo utakmicu, da se vratimo. Mislim, moramo da pobedimo, tako da ćemo sigurno ući i drugačije i mnogo spremniji za utakmicu. Šta je kod tebi problem? Da. U ovom malom, manjem padu, što bi se rekao. Pa, iskreno ne znam. Ne bi znao da kažem šta je problem. Sigurno da se dešava da ekipa u jednom trenutku desi se pad forme, ali eto, možda nije trebalo sada da se desi, jer eto, ispali smo iz kup takmičenja, ostajemo bez šanse za jednim trofeom, ali šta da radimo, kažem, ono, moramo se spremimo da eto, već u nedelju igramo ponovo u Šapcu, da se vratimo tamo i da pobedimo utakmicu i naravno da se okrenemo šampionskoj tituli. Stigao možda da priča sa Gavrićem, on je dao zanimljivu uvertiru u utakmici, a juče opet bio jedan od najopasnijih kluba Zvezde. Jesam, naravno da sam nekako što mnogo drugari, čestitao sam na pobedi. Iskreno, nismo nešto sad pričali A ne mnogo. komentari su nešto o njegovu najavu utakmice što tebe nahvalio da silno. Da, to je samo malo šalio, naravno. Nemaš ti njemu nešto da poručiš se lično? Pa ne znam šta bi poručio sad, eto... Igra dobro, ali ne proti Zvezde. Jeste, eto, ali eto, juče odigrao stvarno dobru utakmicu. Mislim, razumem ga na neki način, tako da, samo neka igra kako igra, nije bitno kako će on igrati, nego kako ćemo igrati. To je najbitnije. Da li ima eliminacija možda da se uzdrma na neke duže staze, ili misliš da ste kao ekipi jaki, čvrsti, Pa da to nije, brzo prebolite? ne bi trebalo, eto, desilo se i da smo ispali iz Lige Evrope, možda gde smo mogli da prođemo, eto, mogu slovno kažem da CSKA nije toliko zaslužio da nas izbaci, pa tako i iz Kupa isto, iskupili smo nesretno, mislim smo bili bolji svakako od Mačve, ali eto, penale, neću komentarišati, to je sad lutrija što bi rekli. Ali mislim da imamo snage, ni mislim nego uveren sam u to i da ćemo eto već u nedelju pokazati da je to bilo samo znatno. Jel misliš da sad posle činjenice da posle ovog kola sad sledi pauza, jel vam to dobro dolazi ili možda... Pa iskreno doći će nam dobro, eto, da odigramo utakmicu u Šapcu i da pobedimo, naravno moram to da naglasim, posle toga će nam sigurno dobro doći ta pauza, da se odmorimo iskreno i dosta smo emotivno bili ispražnjeni u Evropi, tako da doći će nam dobro ta pauza. Hoće li stići da se oporavi teren do nedelje? Videli smo da bi u katastrofalnom stanju. Pa kako su vreme najavili, mislim da će biti još gori teren, tako da šta radimo, kako
tako nije utakmica. Pogreške sa šetkama pola. Pa, jesi ovo prvi put od odlaska iz Mača igrao na stadionu ili si igrao i u mlađim selekcijama za Zvezdu? Ne, ne, ovo mi je prvi put. Reci mi, ali videlo se u prenosu da si prvi zagrlio Radonjića, da si došao da ga tešiš, pa šta si mu rekao? Jeste, jer sam ga video da plače, morao sam da mu priđem. I rekao sam mu samo da to ništa nije strašno, da će mnogo puta mu se to dešavati u karijeri, da ne treba obraća pažnju na penale. Jesi ti imao takav slučaj nekad u karijeri? Tako odlučujući neki penal? Pa nisam iskreno takav, ali desilo se da sam mašio penale, ali... I kako si ti to prebrodio? Pa dobro, pa isto kako što sam njemu rekao. Isto kao što sam rekao, pa to. Znači, Radonjić je zaplakao bio. Pa jeste, pa videli ste, ne znam, jeste li sam. Jeste. Se on javio da šutira taj peti ili ne? Okej, aj sad nećemo to pitanje za Radonjića. Pa, verovatno da jeste. Okej, to je to. Ništa. Hvala.